Ja sam uzeo telefon zato što su naši vodiči hteli da kažu ćao drugari ili su hteli da kažu zdravo, zdravo, mi smo vodiči i to traje već pola sata, jedno sam morao da počnem. Mi smo vodiči. Oni se smeju, a vi se upoznate sa mojim podbratkom. Evo tako, možda vi da nastavite. Evo i nas, upoznali ste našeg direktora, mi smo se trenutno uputili u Banja Luku na Evropsku smotru folklora. Baš je dosadno. Hvala vam. Mi ćemo da vas vodimo kroz ovo naše putovanje. Uživajte i... Da. I da. Ajde, ići nešto prima. Nemoj da lažeš ti, znaš? Evo da te dozivam tamo. Nove majice, folklorno samo karanac, kofe, ajde vidjet ćemo. Ja sam tebe sad zvao, ti posle... se javimo. Približavamo se hrvatskoj granici. To su pasoši. U vožnji su se zamenili. Sad nas vozi Anastasija. Direktor je pored. Drži se pod kontrolom, ne brinite. Tako da samo... Super je, Anči, vozaš šalicu. Da, odlično je. Sada javljamo se kad pređemo granicu. Ušli smo u Hrvatsku, imamo nekih 100 km do granice sa Bosnom i onda idemo u Banja Luku. Da. Se više. Evo, mi polako stižemo u Banja Luku i idemo... Aj, što ne gledate vi, što ne gledam ni ja. Okej, to ćemo isti. Nećemo da istiš. Evo, stigli smo u Banja Luku. To nisam ja tako rekla. Pa Jana. Da, polako stižemo, malo ćemo možda kasniti, ali to je uobičajeno za nas. O, sad ću vredila čeja. Neće, za sve nas sam mislila. Tako da, snimet ćemo možda malo tamo, snimet ćemo večeras, kako će biti. I tako, molim vas snimam, znači ne možeš kako da mi upadaš u reč. Mislim, možeš, ali ne možeš. Da. Ćao. Ja ne idem do 5 sati, posle 5 sati, katastrofa. A ja mogu da jedan kilometru, to ne da ne budem gladna. Ali... Pa Željko sam radi. Pa Željko ima želudac. Evo, baš vidi jedna masa. Koja je? Jao, što pogledaj. Tamo iza. Dobro. Ja sam da, sad ćeš to. Meni dama da je plava, što je najgore. Ajde, bolje ćemo kasnije. Petrolej. Za Beograd, firmom Kreslej. Petrolej, super. I to je čak 5.000? Nećemo sad svačati. Ali znate da hoćemo. Ponedjeljak kad krenemo. Hoćemo. Bože, mi samo Peugeot dok smo dolazili. Mi smo govorili zmovci, koliko koliko? U Geote. U Geote, gledali smo puta ih vidjeli. Mislim da će trebali saj. Čiko, prvo mi Čiko, mi žuri. Smatra počinje za 8 minuta. Mi stižemo tačno 8 minuta. Stižemo za 8 minuta, ali mi se sutra... Ovo su momci da nam čuvaju mesta. Ko zna, ovo su sutra nešto da sad. A, da. Mi samo da vam se javimo, stigli smo u Banja Luku i sad... Da, presvukli smo se, uniformisali smo se i sad idemo gledamo smotru. Tako da ćete sljedeći kadar da vidite sa smotre. Evo nas. Odgledali smo prvi vlog. Snijemo vlog. Javite se za vlog.
Ok, mi smo seli, sad čekamo krenem drugi vlog. Javit ćemo vam se. I nas, mi smo u Banja Luci. Djeca će me gađa. Smotra se završila, prvi dan. Prvi dan smotra je gotov. Da. I sad mi evo, po mogućnosti idemo da se okupamo i da idemo do WC-a, pa možemo da idemo na ćevape. Tako da... Čime si do WC-a, nigde WC-a. Nikom dobro nije. Ali dobro. Ali šta ćemo, vidite kako su vam lepe majice, to sam vam snimila. Tako da, da. Ja bi s vama če. Tražimo da ćemo u WC. Ode. Čekamo vas. Dobro jutro. Vidite. Ovo se čuju. Da. Dobro jutro, mi evo krenuli smo u prodavnicu zato što... Outfit za prodavnicu nam je vrh, bar sam se našminkala. Nisam se ni to odbrigala. Naši momci ne mogu da ustanu iz kravica, pa mi idemo da im kupimo šta treba. Mi hladan svak da se malo pokrenu. Da se vrati u život. Ne znam da li je to ovdje normalno, ali nije kod nas. Kod nas je to normalno u Srbiji, tako da. Nije, nisam. Dobar dan. Dobar dan. Jutro šta je? Idemo tražimo hladan veliki sok, mi je rekao. Pa da. Ćao ljudi, opet mi. Došli smo na drugi dan, ali na tehničke probe. Da, evo nas na tehničkoj probi. Oni sad prolaze koreografije i zauzeli smo najbolje mjesto zato što smo na sredini scene. I zato što smo prvi došli. Da, tako da... Gaučo! Pa je li igraš? To je to. Pa je li igraš? Javit ćemo vam se poslije. Mi da vam se javimo. Evo nas, završio se i drugi dan smotre folklora. Mi sad trenutno čekamo da uđemo na žurku. Da. I da čekamo proglašenje pobednika, da vidimo ko će pobediti. U 12 sati je proglašenje pobednika. To ćemo isto da vam snimimo, to ćete isto da gledate. Da. Htjela sam ja još da kažem da je meni lično bio mnogo bolji drugi dan nego prvi. Zato što smo mi bili i jači kudovi, i bolja atmosfera, i bolje koreografije i nisu se ponavljale. Nisu se toliko ponavljale, tako da iskreno drugi dan mnogo bolji. Sad ćemo da snimamo malo da vidite koja gužva i tek ljudi stižu. I snimamo vam atmosferu večeras kakva je na žurka. Možda uhvatimo nekog i da vam kaže neke utiske sa smotre iz igračke perspektive, jer mi nismo... Navatat ćemo... Vidovdan, ko još? Da, Vidovdan igrao juče, ali i oni su još pod oživljem. Da, oni su pod utiskom, sigurno. Pitat ćemo nekog iz Mokranjca. Da, i to može, oni su isto bili dobri. Da. I tako, svi su bili dobri u suštini danas je bilo mnogo bolje nego juče. Ali dobro, šta je tu je? Šta je tu je, vidjet ćemo ko će pobediti, snimamo vam sve, tako da vidimo se u sljedećem kadru. Ćao ljudi! Mi smo krenuli koliko smo krenuli? 3? Ima 3. Pre 3 sata iz Banja Luke da se vratimo u Kraljevo, u Srbiju. I na sva 3 granična prelaza na koje smo išli gužve su prevelike.
ali prevelike, po 6-7 km. Mi evo sad stojimo na jednom graničnom prelazu. Koji granični prelaz? Gdje je Donja, kako zove če? Donja? Žagubica. Gorevnica, nije Gorevnica. Gradina, Donja Gradina. Tu čekamo, ne pomeramo se uopšte. Ja sam na... Jel Dubica? Donja Gradina. Gdje smo bili malo pre? Ne, bili smo na sve. Nešto na D. Snimala sam kolika je kolona bila. Snimit ću ovdje kakav je haos. Tako da vas obavijesti. Super. Kako da ne? Stanje na granici je sljedeće. Granicu ni ne vidimo, ali dobro. Evo nas ljudi, nismo više na onom graničnom prelazu, sad smo na graničnom prelazu Gradiška. Zato što ovdje brže, kao što vidite, tamo je granica. Hvala Jana i Nikolina. Če je gladan. A Nikolina i Jana su otišli da kupe ćevape da jedemo. Tako da, ovdje ćemo realno brže. Uvalio se double decker tamo, ogroman. Tako da, ali i napredano krećemo se, to je važno. Evo nas sad na granici. Izlazimo iz Hrvatske. Da, putova mnogo. Izlazimo iz Hrvatske i ulazimo u Srbiju još malo. I onda iz Beograda idemo za Kraljevo. Tako da ne možemo više. Mene noge ubiše. Ali spavali smo tada. Unice je počela odlična konferencija. Ajmo Ana! Prva naplatna rampa. Nećemo, hvala da si na crnoj listi. Ja! Jok mi, ti voziš. Ja sam suvozač. Tebi ne radi karti. Pa Breno! Tako, praćenje, trake. Školski. Uhu! Prekoračenje brzine, 30 na sat. Priđi tamo. Priđi, još priđi. Ona bre! Odmakni se. Mnogo si priščačak. Evo ti je kartica izašla. Nije, nego izađi i pre toga. Samo smotaj desno da se odmakneš od ovog. Tara preci me tvoju ruku, nego gore podigni. Čekaj, dok se ne spusti rano. Gas. Svi vaši utisci sa jučerašnjeg proglašenja pobednika. Za proglašenja pobednika. Pobednik je bio dobar. Nije pobednika, nego generalno. Bilo je. Evo generalno pričamo. Pa generalno... Katastrofa. Pa ne. Jedno... 60-70% Drma telefon, neće vam biti dobar kadar. smo gledali istu smotru, a jedno 30-40% kao da smo se bavili rukometom. Različito, kao da nismo gledali istu smotru. Hvala. Ne znamo šta reći, a ne zaplakati. Prevodu. Koji mi je bio najbolji osim pobednika? Roška. Rorschach. Ne znam da izgovorim. Onina P, Rorschach. Meni je Rorschach leba, ali ja ne volim ono Nemo. Ja volim ono Nemo, meni je to Nemo i na puno stopalo, meni to lepo. U sitnicama je komentarisati prva 2 mjesta, to je stvarno klasa. Prvo 2, 3. Da. Treći. Bisere su nam bacili daleko. Kardinalna greška. Miloš Veliki, knjaz Miloša Bretović, podigli u Lisabski ustanak. Čekaj, šta li ovo je utešno? Ko da piđemo da I Jugu su nam bacili nazad. Ali nije Jugu smjera što Nemljicko. Nije, ali nije zaslužio tu desu. Ovdje su dobili nagradu, nisu. Znači, bolji su od nekoliko njih. Ili sredna prava. Jeli smo semenke. I javno, i privatno. To je tako. Jeli smo semenke, u putu Ana sada vozi malo. I tako, dosadno nam je, sada radimo. Kako putu
putujemo? 12 sati. 11. Pa za sad Ali bit će 12,5 sati u Banja Luke, ja mislim da je to oboren rekord. Pitanja. A ja mislim da niko duže Koliko nismo putovali ni do Slovenije? Pola na granici bili. Do Slovenije kad smo više nismo putovali. Koliko neko treba komentar, kako je na kojoj granici, svaku red, znamo od Kupice, pa sve ovamo do Batrovaca. Koliko želite, tačno znamo, znači svega. Samo se javite ekipi tako. Stara ekipi? To je neka stara forest prošlo veka. Jaka stara forest. Jaka stara forest. To bila jaka nekad. Da. A sad, eto, izgovorio sam, ne znam šta sam izgovorio. Ne, to baš je. Tu je postojalo pre mobilnih telefona ta forest. A šta si rekao? Rekao sam, keep in touch, bell budget. Šta je to? To je pager, znači pager. Pager. Oni ne znaju šta je pager. Pa vidjet ćete da niko neće zna šta je pager. Pišite komentarima da li znate šta je pager. Vi sa YouTube-a možda i znate. Vi sa Instagrama ne znate, vi sa TikToka ne znate da izgovori. A vi sa Facebooka sigurno. Vi sa Facebooka sigurno. Kaže, vi sa Svi sa TikToka ne znate Facebooka ni znaju. izgovori. Ljudi, ja se sećate šta je Čer rekao na početku, da on kad drugi vozi, njemu se oči ovako otvorene. Koliko poverenja ima u mene? Pa prazan ovaj autoput. Ne može da vratiš samo na 150. Evo prekid, pa ćemo na 5 minuta traje. Sad kao seče. Uzet ćemo neki delove da mlatimo nešto. Mlatimo cijelo 5 minuta. Joj, pokvario se kamionić. Evo treba prevoz, pa nemamo mesta. Jeste vi meni ovo ograničili ili da ne mogu preko 120? 12 milijuna. Niste me ograničili, idemo. Čeme ko inače ne čuo. Šta? Niste me ograničili. Dupa vremena. Čim da Čer želi masažu, tarinu. Nema veze, možeš da se prebaciš ti. Ako želiš. Sljedeći Tara, traži samo razlog da vas izbegne. će biti trotinete. Električni. Ne, električni nego obični. Cmeći. Poludjeli smo. Oca i sina i dupe svi. A ti što voziš 150 to ništa? Ne prelazim 120. Laži. Evo sad vozi 115. 140, 115. Ko nije u žiki ne grasi? Evo nas! Mi smo se vratili još sinoć. Ja smo čekali 6 sati na granici, stigli smo. 13 sati smo putovali tačno. Mi, evo sad smo na probi, kao što se da primetiti. Mi smo trenutno na probi i mi smo došli samo da vam odjavimo ovaj vlog i ovo naše putovanje. Vidimo se u sljedećem i pratite nas. I nadam se da mi je bilo lepo sa nama, mi smo se trudili da bude lepo. Da nam pišete da li je lepo. Da, čao!